klanjaš mi sunce, idi ispred mene. Te 77. godine počela sam da razmišljam kako ću da izgledam. Počela sam da posećujem i kozmetičare i... Mislim, jednostavno, počela sam da mnogo brinem o tome. Nije samo važno kako pevaš, nego je važno... Mnogo je važno i fizički izgled, mislim, kako čovek... Mislim, pogotovo mi ne stradi kako izgledam. Tako mi imena... Hoću pored tebe da živim još dugo, ti si sreća mojih dana, zlatim slovom ispisana. Pa znate šta, moj uzor je bila Silvana Armenulić, vi znate dobro da ona bila, mislim, onako seksi, da ne kažem da seksi, dama, mislim, divno izgledala, divno pevala, mislim, ona je prva počela da se tako malo oblači slobodnije. Stvarno sve je to lepo stajalo, tako da sam ja počela isto tako da se malo slobodnije oblačim. Mislim, malo imitirajući Marilyn Monroe, baš s tim uskim haljinama. And while lost control.